bre. Đuko, lepi Đuko. Odi, kuće, odi. Čekaj, majci. Lepo, vidi, ja vidi. Koga tražiš, vojniče? Je li tu gospođa Julko Dragović? Ja sam, pa... Da ne dolaziš od Ljubiše? Jeste, gospođo, donosim vam pismo od Ljubiše. Pismo, sine, daj. Redom Ljubiša Dragović, lično! Nekada će Ljubiša vaš sin! Ljubiša! Majku, prevari dušo moj, najrođenija! Prilazio je svakom ko bi mu poklonio pažnju. Samo bio je nekako nepoverljiv. Ali prema meni se drugčije ponašao, stalno. Nekako kao da me zavolava, eto, tako. A komu je nadenuo to ime? Pa dok je stigao onaj divizijar sa štabom, već je i dobio ime. Gospodin Grof, tako je gospodski izgledao. E pa neka nam je dobrodošao, gospodin Grof.
tvoju sobu niko nije ulazio. Sve je ostalo netaknuto, kao kad si od kuće krenuo. A zašto, mama, kad smo se lepo dogovorili da uzmeš na pansion kakvog đaka ili studenta? Dobro bi ti došla neka crkavica. Pa nema ti više u Nišu mladosti koja na vojsku ne misli. A da mi se ugnjezdi neka protruva belosvetska, pa da mu ja ugađam i da ga služim. Dok ti tamo kamen stavljaš pred usna. A brkove si pustio. Isti si pokojni otac. Pa, kako te ne prepozna luda? Tu, gospođa Julka Dragović! Gospođa Julka Dragović. Čujem da se tamo muči. Ma kakva muka, mama, ne moraš se brijati svaki dan. To je nama Balkancima već dosta. Kad te puste s dužnosti, pručiš se gde ti volja. Gledaš tako u plavu, u zeleno, u ništa. Sprijateljiš se s ljudima za koje nikad nisi znao ni da postoje. U krvavo smo se mi kolo uhvatili. A kolicki smo. Kolicki smo. Ovolicki Pa smo. nismo baš ovolicki. Da je svaki naš Mojnik Obilić, pa i u njega beše samo jedno srce. A njih je mnogo. A mi ne možemo ni kao oni. Eto, ove na zidu, proklesmo ih. A ne zna se. A zato vi, mama, ove slike držite na zidu. Ako ne do Bog, dođe neprijatelj, sve ću ih poskidati. A ovako neću. Neću da ih skidam. Pod njima smo služili. A pokojnik je pod njima dobio za kapetana. Ti stavi kralja Petra. Stavi. Na zidu će se složiti. Ljubice, iznesi ono Miletovo letnje odelo. A vrlo važno, mama, dobro mi je i ovo. Da ti misliš da to ovdje ima neke cene? Kad nemaš šepuletuške, ništa ti to ne vredi. Šta tu vazdano, ovako može svaka čizma da zapne za tebe. I koja će te cura pogledati kako valja. A vrijeme ti je već za ženitbu. Mama, Čekaš valjda neku od onih beogradki. Budi Bog s nama. Već ne mogu na pijacu od jeda. Iz očiju mi otme jaje, pile, što bilo seljaka. Preplaćuju, licitiraju. Pokvariše nam seljanke. A u park ne mogu od stida. Zategle one vreće od paučine, oko da prostiš nečega. Ciparče čitave, a suknice do kolena. I neke bezobrazne čarape. I još te pre nemaš, te propalo nam. To u Beogradu, sve su, brate, one bile po Beogradu bogatašice. Te ovo, siratice, izbeglice. Kako da nije? Pobegulje jedne, što kažu naše Nišlike. I još na nas, direktno na nas, što živimo do malo penzije i bedne crkavice. Bestidice jedne. za Boga, majko. Šta se smeješ? I tebi se one dopadaju. Evo dela, majka. Jesi donali? Ma svi ste vi jednaki. Bolje bi ti bilo da se ženiš što pre. Pa ženit ćemo se, majko, u načelu smo, mislim, odlučili. Odmah posle rata. A hvala Bogu da je i tako, ali onaku jednu ni preko praga neću pustiti. To da znaš. Pa nisam ja baš odlučio koju ću, samo sam rešio da bude, brate, lepa i siromašna. Šta kaže? Da. Siromašna? Pa i te su sve redom sirote. Nemoj da mi govoriš o siromašnima, molim te, te su još gore. Ajde, domaći. A šta ćete ako vam dovede snajku?
Dobru snajku, ali sirotu. Čut! Još mi valjda i ti puniš glavu. O, Bože, gde se nađeš ovakve dve budale? O, Bože, Bože. Dosta, neću danas da sjedim, neću više, ali opametit ću već ja tebe. Opametit ću. A, da znaš. Aha. Mišljenja sam, gospodo, da saveznici pošalju vojsku u Srbiju pa da pređemo Dunav. Inače, Nemci nas napadnu da bi spasli Turke. Ništa bez Rusa. A Francuzi? Da ne bi Marne. Bar ćemo doći do teške artiljerije, a Hindenburgu ćemo nabiti cilindar. Ako su odlučili da nas pregaze, pregazit će nas. Englezi su odbili operaciju poljoprivrednih mašina za zemljoradnike, jer ne bi želi da mašine padnu neprijatelju u ruke. Nije onima u ministarstvu rana popila mozak. Prima i oni informacije. Neće dopušti da nas napadnu sa svih strana. Bugara se treba čuvati, braće. To, gospode, to. Skratimo. Ja sam, da ko bi bio? Svi soldati nekako naliče, kao ono, Srnci ili Kinezi. Jedva te poznaku u ovoj guži. Mile, ovo je moj školski drug, Pera Konstantinović. Mileta Stajić, drago mi. Treba skinuti uniformu dok je vreme. Opasno si zakuvan. Ja mogu pokušati da te reši vojske. Radim u ministarstvu. Slušaj, bre, Ljubić. Upravo se juče vratio dečak koga su Austrijanci pustili iz internacije. On je sad saopštio ministarstvu kako mu je na Novosadskoj stanici nepoznati čovek iza leđa šanuo, tiho srpski. Da je kroz Novi Sad prošlo 70.000 Nemaca upućenih u Banac protiv Srbije. Mackensen je označen da povede novu ofanzivu protiv nas. Vele da je već stigao Temišvar. Ovo je sve još tajno. Izvlači se dok je vreme. Od čega da se ja to izvlačim? Ne razumem. Bože moj. Tebi kao da je svejedno. Zar ti nije puna glava Stava, Diča, pa Stava, Medvednika, Kostajnika? Treba se pakovati, burazer. Evropa. Pa ti si zaboravio i da postoji. Slušaj, dođi sa kolegom večeras kod mene na čaj. Biće čuveni ruski novinar Semenov i francuski profesor Dinan. A kako ću ja onam u ovim gegulanskim cokulama? Poznaće me po ruci, kad budem prinosio šolju čaja kako sam s narednikom Linkom ispivao čokanče kod Rosa u peci. Gdje je to za mene? Pero Konstantinoviću. Poziv ostaje, gospodo. Au revoir. Au revoir.
Ore, sve bi ja ove zabušante poslao na front. Ne može se ni bez pozadine. Vojska to su ti lavovi zubi, ali izvadi lavu drob, neće ujedati. Razumeš? Ma batali ti to. Divizijom bi ja od njih napravio. I tekakav. Braćo! Braćo! Bombarduju Beograd! Mesta, kaj se to? Ne znaš li imena nekog? Bombarduju! Da imali mnogo žrtava. Bombarduju ga svaki čas. Ali je, kažu, lep, čist, divan. Nikad, kažu, nije bio takav. Kuca lepa, dobra. Vidi što je on lep, Si ti lep. Lepotice je. Ne vičite na njega, molim vas. Skloni ruku, golubice. Sve to je to. A ne ujeda, gospođo, ne bojte se. Kakve samo oči ima. Možeš mu u dušu pogledati. Milo moj, lijepo. Zavoleo je, gospodice. Srećo moj. Možete mi ga ostaviti da ga čuvam? Pazit ću ga, čuvat ću ga, molim vas. Ljubiša, podajaj psa. Vidiš, zavoleo je. Nemoj, golubice moja. Ko zna šta nas sutra očekuje? A pas, on ti je kao čovjek. Njega treba paziti, hraniti i negovati ako ustreba. Zatvori prozore! Brže, brže! O Bože! O Bože!
Szegény kicsikém. Mi a baj, bátyám? Kár. Nagy kár. De ugyan mit érdekel téged az ő káruk? No de emberek, hát mégiscsak kár. Mit vétettek ezek a madarak, hogy az Isten őket bünteti helyettünk? Mindent elvett, a szőlőt, a gabonát, a gyümölcsöt. Hát hogy ne lenne kár? Miért síroz az asszony? Joj, kuku, meni. Joj, teško meni, šta ću bez nje? Hoće li preživeti? Šta je žena sa vaša dama? Joj, eto zatekla se dole u ritu i led je padao. I privezala sam iza prošlac. Jer dok se otrgla, nestala, jedva sam je pronašla. Joj, ne znam što da radim sa njom. Pobjegla mi je, joj, kuku, kako ću bez nje? Hoće li mi uginuti? A, sirota, životinja. Neće krepirati. Samo ti, žena, uzmi mlaka voda. Pa isperi dobro rano. Pa prosu sitna kava, znaš, sitna crna kava. Pa namaži svinski mast. Pa veži čista krpa. A kravu istrljaj sa rakijom. Dobro ga istrljaj. Leđa, vrat, terbu. Dobro ga istrljaj sa rakijom. Kuku, mene samo da mi ne lipše, neće da mi lipše. To dobro. Tako isto moja krava pre rata u Bekešu, znaš. Aha. Ja sam lečio, pa sam izlečio. Izlečio? Joj, samo da se izleči. Ajde, idemo. Joj. Mit érdekel ez téged, öreg? Hát olyan jól érzed magad is. Mindenüket elverte a jég. Hát aztán, ennek csak örülnöd kellene. Nem értik azt. Maguk pesti uraságok. Hogy ne fájna az ilyen magamfajta parasztok a lelke. Majko, nemam ja to gde. Ostavi ti to. Ama vojska je to, majko, ne znam ja šta ti tim, gde da ga smeti. E pa ajde, čuvajte se. Ajde. Čuvajte se, ništa meni neće biti teško, samo kad znam da ste mi vas vredili. E, ajde. Ko mene zostavljaš? Vi odlazite nas, ostavljate neprijatelju. Ko će da nas brani kada svi napuštate? E, majko.
Sine moj. Sine moj dragi. Naši su došli. Naši došli. Mile Stajić! Da li poznate vojnika Mileta Stajića? Je ne comprends pas. Mile Stajić! Znaš, majka, Serbu tu. Tu! Majka, eno ono kapetana iz nekadašnjeg niškog garnizona. Ko je? Ko je? Milan Stajić. Da, kako da ga nisam znao. On je nešto kuburio s očima, pa je posle dodeljen na lakši posao, u obmundirovku. Počekajte malo, svi će dobiti da odsustvo. Sad će on, za koji dan? Marko Perić, kad će on doći? A ko? Marko, pa znam ga, znam. On je prekomandova. Doći će, sigurno. Da. Čuti, majka, i bolje. Mogao nam je pomoći. Dobar dan. Od Mileta. Da, pismo. Ali to nije njegov rukopis. Zar on ne može da vidi? Pa nije baš da ne može, ali slabo. Mnogo je slab sa očima. Ti reci majci kako znaš, a ja idem. Bogom. Vojniče! Vojniče! Ne, hvala, nisam za piće, oprosti. Bogom. Stići ću za koji dan. Čim ugravim jedan dobar kamin. Oči su mi još uvek slabe. Ljubče moje drago. Pripremi majku da se ne uplaši. Ne, nije ništa strašno. Nosim vam puno poklona i mnogo vas ljubi ove vaš Milan. Otpis je jedino njegov. Nije neka gubo naša. Neka. Majko! Majka, dolazi na Mile! Evo pismo od njega, majka! Ali vidiš, ime je potpisao on sam. Eto vidiš. Bolje što se čuva. Nije to za igranje. Znaju doktori. Izgube vid oni koji se ne čuvaju.
A može li, Bože mu oprosti, i ko ništa ne vidi, potpisati sebe? Ja mislim da bih umela. Ajde, majka, šta ti pada na pamet? Treba samo da ga pazimo, da ga čuvamo od svetlosti, zamračit ćemo sobu. Ni brige te, majka, kod nas dve, gledat će on još sunca, majka. Hoće, mora. Onakve oči. Ljupče, si to ti? Sin, samo kad si se ti vratio svojoj majci. Sine moj, sine moj. Ništa, majko, nije to ništa. Samo kad ste vas dve meni žive i zdrave. I kad sam ja opet došao u našoj kući. Ništa. Pa neka ti je sa srećom, brale. E pa, vidjet ćemo se još, ako Bog da. Je li tu još naš Bor? Ljupče, daj mi par iglica. Stara naša kućica. Mila naša kuća. Budite uz mene. Pa meni više ništa ne treba. Nisam ni gladan, ni žedan, niti želja ničega. Samo vas. Ostanite ovdje. Dajte mi ruke. Dajte mi ruke. Tako. Mile moje.
gledaj moje oči. Vi ćete sada za mene gledati. Vama je sad teško, vidim ja to. Vidim ja to, iako sam slijep. Ali onda i meni teško. Nemojte tako. Nemojte, pa meni više nije tako strašno. Bilo je strašno prvi dan, kad sam kroz bol osjetio da mi to tu, ovdje, zjapi praznina. I da mene zapravo više i ne bole oči, nego samo krvavo mjesto njihovo. I onda sam mislio da više neću moći da preživim. Ali već posle 3 dana počeo sam da mislim o vama, o svetu, o kome se mnogo više sazna u mraku, razmišljajući. Počeo sam da tražim sunce, da se igram njegovim šarenim varkama. Pa sam se utešio. Kud ideš, ljubče? Nemoj da zatvaraš prozor. Pusti neka sija sunce. Vidiš, ja sad mnogo bolje mogu da ocenim ko je dobar čovjek, ako rđav. Meni se više niko ne može pretvarati. Ja tek sad vidim ljude, skroz. Vidim ono nevidljivo vama okatima. Ima i slepilo svojih lepota, utešite se. Nisam ja baš toliko nesrećan. Eto, ja ne znam kad je meni bilo tako lepo kao sad sa vama. Pa kako su vam samo dobre ruke. Kako vi mene volite. Vi se sad smešite, jeli? Pa tako i treba. Dosta ste i patile. Pa kad ljubicu udamo, pa kad budem imao sestriće. Neka, ništa ti ne brini. Video sam ja, kako si se ti meni prolepšala. Ko je tebe, sine, oterao u rat? Niko, majko. Ja sam. Sjećaš li se kad smo se opraštali? Kao da sad gledam. Kroz Niš su već prolazile pukovske komore. I sve je bilo nekako pusto i prazno. Znaš, majko, ja sam zaista tada pobegao kroz kapiju. Nisam smeo u oči da ti pogledam. Kad si pitala ko će od neprijatelja da nas čuva i brani. Odoh niz pustu ulicu da se nisam smeo ni osvrnuti. I stalno sam na to mislio. I kad me zrno pogodilo, na to sam mislio. Vidiš, majko, meni ničega nije žao. Vratio sam se. Samo što bih sad smeo da ti pogledam u oči. A ne mogu. Pa dobro da je. Dobro da je, isplačite se jednom, pa se smirite. Kao što sam se ja smirio. Samo još nešto moram da učinim. Samo još nešto moram da učinim, pa ćemo onda sve zaboraviti. Sve patnje i sve muke. I živet ćemo kao i pre. Samo još nešto. Čujete li? Živet ćemo kao i pre.
Ovde vam, gospođice, već 2 godine niko ne stanuje. Pusto je da se čovek uplaši. Pa šta je sa staricom? Pogibe je sina, a to je i nju oborilo. Nije se jadnica dugo mučila. Povedi me do kućnog praga sele. Eto tako. Sad je rat za sve nas završen. Možemo kući sele.